Biću brutalno iskren, čudite me. Ako ono što ja čujem, vidim da branite da se kleveće i laži. Niko ko iznosi istine, a ono nasu, to trebalo da bude glavna stvar, ne bi trebalo da ima problema. I neko ne bi trebalo da bude zabrinuo da će to biti zloupotrebljeno. Rekli smo da ćemo učiniti sve da to bude na nivou najbolji praksi koji imamo u Evropi. I nama nije cilj ni jedan novinar, nije cilj niko ko bi ko iz tog razloga. I mi ne jurišamo, nitko ne juriša na novinarsku strukturu, ni bilo šta drugo. Javni prostor je zagađen, neistina. A vi se niste potrudili da to ne bude tako. Pošto u toj apsolutnoj slobodi koja za neke bila primamljiva da lažu, kleveću, iznose neistine, vređaju ljude i tako dalje, evo došlo se do toga da je to gotovo društveno neodrživo. I mislim, ja očekujem da vi to podržite. U javnoj raspravi sve strahove koje ima medijska zajednica i medije mi ćemo eliminisati. Objasnit ćemo. Ovo treba da bude naša zajednička priča. Ako želite da zadržite dio svog profesionalnog odnosa prema onome što radite, onda i vi treba da se odreknete oni koji špekulišu javnim prostorom u ime čitavih medija. I mislim da je tu treba tražiti rješenje. Neće se donijeti zakon. Evo ja preuzimam na sebe. Ne samo da ću pričati sa svim odgovornim urednicima, evo pričati sa svim vama novinarima o strahovima koji tu postoje. Ali isto tako sam spreman da vam kažem zašto mislim da je to potrebno. Ja nisam protiv vas, koliko su neki od vas protiv mene. Ali u svakom slučaju ja sam ovdje kao predsjednik zadužen da vodim računa o tome da se javni prostor oslobodi špekulacija koji su tako štetni. Pa čak do toga da imamo i slučajeve da samoubistava i mnogo čega drugog. Ja ne kažem da ne treba, sloboda medija mora biti apsolutna, to je tačno. Ali u okviru onoga što štiti slobodu drugih. Negdje smo pogriješili, neko ne razmišlja. Ja sam davno naučio, ne znam možda koji ste vi škole učili. Ali moja sloboda je ograničena vašom slobodom. Prema tome i moja sloboda trebala da bude, odnosno vaša sloboda bude ograničena slobodama drugih. Nije prihvatljivo da se u javni obračun unosi sve ono što je neistina. Istina se, naravno, treba iznijeti. I nije ovo ni protiv koga usmjereno. Spremali smo da sjedimo, da pričamo. Vidim da se angažovao čitavu evropsku pristup. Šta je OSCE? Koji je OSCE? A zašto to nije zaustavio u evropskim zemljama? Zašto nije Slovenija bez toga? Zašto nisu Austrija, Njemačka i neke druge zemlje? A zašto nije Amerika bez toga, izvinite? Da li ste nekad čuli da je neka medijska kuća kažnjena zato što je iznosila neistine sa $1 milion, ali tako? Jeste čuli nekad zato? A šta je sad ovdje problem? Da možete da oni koji lažu, da nastave da lažu. Jeste spremni da branite to? Branite. A ipak će se ovo desiti.